Pre dve godine Savez za školski sport pokrenuo je na nivou Srbije projekat pod nazivom Sport u škole kao svojevrsnu školicu sporta. Cilj je da se privuku mališani uzrasta od 1. do 5. razreda da budu fizički aktivni. Kroz razne poligone spretnosti, brzine, okretnosti, decu vodimo u svet sporta, zatim na kraju imamo neke igrice, razne sportove, tu se deca druže, igraju. Kažete mi da je ovo na nivou države, ko organizator, ko ovo pokriva? To je Savez za školski sport, a kod nas je lokalna samouprava. Interesantne vežbe, takmičenje na poligonu spretnosti i pre svega druženje prijaju deci. Sviđa mi se, baš mi se sviđa. Šta ovde sve radite? Pa učili smo danas kolovuc na pred i skokove na dasci. Ovi neki poligoni, tu trčite, igrate da. Se, ti lepo? Da. Zovem se Neda, imam 7 godina. Jel ideš ti u školu? Da. U koju školu? A kakva je ovo školica, neka školica sporta? Šta je to? Pa... Šta ovde radite? Pa danas smo naučili kolotu napred i kolotu nazad i sunožni skokovi sa daske. Koliko godina imaš sam? 7. Koji si razred? Prvi. Koji je ovo dres koji nosiš? Neymar. Jel ti voliš sport? Da. I šta učite u ovoj školici sporta? Danas smo učili skok u vis i sunožni skokovi. Ja ne idem u školu, ja idem u zabavišta. Luka ide u zabavišta, pohađaš ovu školicu, šta ovde radite? Pa svašta. Je li interesantno? Da. Je li ti volao da budeš neki sportista? Ne. Ja se zovem Nikola, imam 7 godina, idem u Vuk Karadžić školu. A kakva je ovo školica ovde? Pa, dobro, danas smo naučili da skačemo na dasku i neki smo poligon radili, vežbice neki. Ti voliš sport? Da. Koji najviše? Fudbal. Ovaj projekat podržao je grad Pirot, tako da je školica potpuno besplatna. Organizovana je u svim osnovnim školama u Pirotu.